Schrafziger, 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 Schrafziger. Ako me razumeš. Dobrodošli ljudi moji, braćo moja, sestre moje, kerovi moji, mačići moji. Dobrodošli u moj najnoviji stream, video, brate, znači svi zaprati na Instagramu cone.bebo, znači idemo, još $100 nam treba, brate, da kupim nove patike, brate, ovo je sad moj kanal, idemo, brate, start dugme, brate, gdje ti je miš ovdje? Brate, zar nije ovo moj kanal, brate? Gotovo. Gotovo. I Brate. da, preuze meni brat kanal, nema veze. Znači na max, bato, Na svi max. subscribe dole, znači lajtić, varijantić, samo malo se zezamo. Ej, braćo, vidi ga. Aha. Opa. Ga bacaš, bato. Čao. Imaš tako tužnu facu. Ne čujem te. Imaš tako tužnu facu. Ne čujem. Ne čujem te, čao. Tako tužno. Tešio bih te za ovo. Odakle si? A kako je, nas čuješ, alo? Tevra ne čuje li kuša, brate, uopšte, ono. Odakle si? Pa pišem ti, devojko, pišem ti, Pišem. brate, odakle sam bura, šta ti je, bre? Čao. Ćao. A Ovaj streamuje, brate, koja je fora. Ne streamaj, sam se stala slušalica, vam pričam na telefon. Aha, A ko je to iza tamo? Miloš. A, pa prepoznajem po stolici, pa zato... Aha. Mi smo veliki fanovi. Da. A šta mu je bilo to skoro, neki opet udes imao, šta je radio to? Da. Pa- Imate sve u njegovom novom videu. Da, znam, sve znam, gledao sam. Ja ne znam. A dobro, nema, znam ja, A, ispratio sam Miloša. Čula sam te. A dobro, a šta nam radi Miloš? Kako je on, Evo priča na telefon sa Laurom. dobro, a kako je on ovako, Odlično je, odlično. nije se povredio nešto i to? Nije. Ajde, okej, onda sutra ja A idem dobro, do dobro. Užas je meni, brate. Te, bra. Oj, ljubi brat. Miki! Mhm. Može da se to, da se zasupegla sve, brate, Mm. znači, da ga malo izeditujem, brate. Znaš, ja kad uzem, brate, na nekoj poređam sličice, samo dođem i kažem, da ga malo izeditujem, brate, razumeš? Da mu On pada, baci brate, medit sve ono, neki, razumeš, ja mu brate. bacim medit, ono 1080 FPS-a, brate, nije FPS. Nemoj, ovo je, brate, Za malo da se poljubimo nas dvojica. Da niste niški, brate. ovu drugaricu iza bih voleo kao niko nikad u životu, je, znate to, brate. Tešio bi. Tešio bi je, zauvek bi je tešio, brate, kad god bi bila tužna. Kad god. A ne čuju se. Ne čuju se one, brate, su gasile devojke mikrofon, pa šta ja njih da pojačam, brate, to je njihov problem, brate, nemoj mi. Pa je ovo plavom šot! Ovo! Što se dereš? Da, ovu plavu, brate, da, baš nju, brate. Kako si to? Baš je lepa devojka, brate. Čiki! Znate ti deta. Boga mi. Ja tražim devojku već 1,5 dana, tako da molim vas, ono, nek me zaprati na Instagramu, evo, brate. Ko? Aj ti na A jeste, znam za foru, brate, i nikad me ne zapratite nazad, brate, šta? Najjača fora, da. Ajde, molim te, Nema brate. toga, nemoj to molim te. Nijemo, neću, evo, brate, a ja ću vas zapratiti. A koliko godina imate vi? 2014. Taman! Šrafciger, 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 šrafciger. Šrafciger, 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 šrafciger. A porukica, šrafciger, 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 šrafciger. Šrafciger, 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 Ajde. A ja će naći. Brže. Ovako, šrafciger, šrafciger, šta to? Šrafciger, šrafciger, šrafciger. Slušaj,
Ćao. Pa to si opet ti, Slušaj, brate. ne, nije to ona, brate. Nije. Slušaj, ja mnogo dobro repujem, molim te da poslušaš kako repujem, znači 15 sekundi mi daj. Hoću. Uključi mi Evo, kako, samo da se mi uključi čovjek, molim te, izvini. Samo bit ja da pustim. Da. Kucaj ti koji ćeš bit. Te pa i sad ovo. Spremna, Koji prvi? spremna, sigurno. Pusti. Nije fora. Nije fora. Čujete bit? Jel čuješ ovo? Šrafciger. Bum šaka laka blaka svaka riba laka sakam da te akam vrišti kao vaka flaka tuca mi komaka da mu pucam kutu paka da šifre za ludaka puna pakla tu sam baca pusnem sad se repka tarza krene da baca palim na palavan sa vama da mama ne pali spika lagana Osamaka zahvata voli više nego tvoj album reči što ima stoička priča vojnička lica poimam da svoji na svojim mojim mentolima nema dodira pucam kao Tomiga sloniga goniga voli da žvrlja po vagonima kloniran ima nas par stotina sirupa monina lomi ga zeleno bosijak lomi ga dada je rekao Bog mi je bodigar ko soli na ranu ja soliram maju to volim po kraju da srednja u vazduh i vičem polivaj raju ti zovi na ganju to ovi nam daju šijemo noću šijemo danju yeah. Šrafciger. Ovo pusti sve, brate. Znoj se bata na šrafcigeru, bato. brate, Gospodine, dobar dan. Izvolite. Čime se bavite vi, gospodin, na ovom Moment TV-u? Molim, Čime se bavite, gospodine? profesor fizičke kulture. Koliko godina radite? 25. A šta tražite ovdje na Moment TV-u? Uđem da vidim da li ima nekog normalnog sa kim može da se priča. Pa evo, došli ste na pravo mjesto. Drago nam je. Gdje radite, na kom području? Jug Srbije, Vranje. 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 Imam ja to. Pa kakvi su uslovi, dobri? Pa jebemo mater, ovo malo zevano, ova sad nastava. Pola odelenja nam dolazi, jedan dan idu, jedan ne idu i tako, menjaju se više. A jeste imali ono online kao predavanje i to? Ima. A vi to Znači, isto, kako to ide? Da. Jedan dan su recimo u školi, pola odelenja je kući. Aha. Pa sutra dan kontra, znaš. Da. A recite mi, Zajebano, ali dobro. je li osnovna ili srednja škola? Osnovna. Aha, dobro. Ja sam baš voleo svog nastavnika fizičkog. Jeste vi još uvijek školarci? Nismo, mi smo završili školu, mi smo malo stariji. Odavno. Odakle? Iz Lazarevca. Lazarevac. Da, znam gdje je Lazarevac. Kolubara izdržava, tako da lagano. Najlaganiji. Da. Ništa, gospodine, drago mi je što smo pričali, pa se vidimo nekad u životu možda. Veliki pozdrav. Drago mi je što ste bili naš gost. Hvala vam. Hvala, doviđenja. Bratice. Bravo! Gdje si, bravo? Alo! Bravo! I ljubi, bra! Šta ima? Evo, odakle ste? Iz Lazarevca, brate, odakle si ti? Snimate nešto, a ne? Šta imamo svašta, brate? Snimate nešto? Snimamo svašta, brate, od... Snimam ja muziku, brate. Snimam muziku, hoćeš da čuješ, brate? Ajde, brate, pusti. Pusti ga, brate. Pusti to, Samo ga nastavi, tamo ga nastavi. Samo ga nastavi. Čuješ bit, brate? Čuj. Zarobljen ko Robin Williams, pusti me napolje. Sranje crno ko Serena, belo ko majka Tereza Williams. Vidi ga pirmiga, sisica minita linija. Zlato sijaku glava od krilina, djete s krilima. Skota nazovemo gargojlom, tuđen ko Žižek. Slavoj tak lopajo moj, Simon says ubijem vers. Pa u Bible klirik kako spirit, kaj vlo Big Show nanov. Naduvam leti Spyro, hej. Znači FIFA popam, čitaj slova, džipam slosta. Mista im prosta, nisam robostan, odlazio mostara gudra. Košta tu se što šta vidio, pred Bogom i pred ljudima. Murija ubija, ka škorpija, mumija, crno ko nubija.
Ambrozija, ja alergičan ambrozija, na mozgu mi korozija. Pesma je najlošija, mnogo se zanosim ja. Zovu me na bitove, kažu mi da sam ubio. Nikad nikog nisam ubio. Mislim to sam samo lupio. Dobro, hajde, zovu me na bitove, kažu mi da sam ubio. Ti se svojima kući, idi igra Yu-Gi-Oh! Družim se sa ulicom, kucam iz pištolja. Od tvoje mnogo je bolja moja drolja. Ne ide mi nešto, dečko ti je peško. Jebi se sa sestrom, na nogama furam Air Presto. Nikada sa drogama, brate, presto. Penjem se na presto, repovo sam pre godina. Presto. Brat. Brate, samo jako, ej. Hvala, brate, hvala, cijenim to. Ajde, brate. Bravo! Da soli do prdaj! jako si sladak ti u beloj majici. Jeste, realno, kako je se zubelo, ja. Može ovako, da ima bradu. Pa on ima bradu, brate. Aha. Daj, koji kurac, brad. Sa moje desne strane, tako s moje leve strane. Ovo je ovdje! Ovo je ovdje, da. Ne znam šta bi ti rekao, brate. Ti se pokazao na sebe. Ja? Dobro, ja. Daj, bundi to. Vidite gas! Da si Brat to Ćao, Next, ćao. next. Nemoj, ne. Next. Ženske noge, Ne, brate, šta fuj, god to bilo. brate, upravo smo vidjeli ženske noge, brate. Imamo kompilaciju na kraju. Brate, Ćao. aj 10 puta za redom reci Šrafciger, molim te. Ajde, molim te, brate. Challenge. A u Austrija, brate, a dobro naši 100%. Jel me razumete, jel razumete li mene? Vidio sam. Je suis un fille de famille... Ne, ovo je francuski. Excuse me, mister, do you understand English language? Yes. Debra, pa pričaj Šrafciger 10 puta za redom, molim te, brate, molim te. Šrafciger, ajde, molim te. Ajde, brate, šta ti je, brate, ono? Šrafciger. 10 puta za redom da pričaš Šrafciger. Ne mogu, ne slušam, čekaj, koji ti? Pa da sam, aj ti. Ne, ti, ajde. Aj ti prvi. Ja ne mogu. Ona ne mogu, ne. Šrafciger je to Pa ne mogu, čekaj. Šrafciger. Samo 2 puta, šta? Čekaj. Čekaj. Ja ti odbrojavam. Ajde. Aj zajem. Ajde. 3, 4. Šrafciger. Šrafciger, ja ne treba da kažem Šrafciger. Ajde. Brate, 40 minuta. Ja čekam. Ajde. Ako snimate za YouTube, stvarno ono. Ma koji je YouTube, brate, što si normalno, brate, liči na YouTubera, brate. Brate, jesam ti poznat možda, šta, ne razumijem. Ajde nešto, pa i da kažeš. Ne mogu, U sebi mogu. Pa mogu i ovo. Pa u sebi, brate, u sebi. Naglas, ajde. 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 Kaži im ti, brate, da čuju kako to zvuči, ajde. Te bra, Šrafciger. Dobro, Sad je. ajde. Ne mogu bre, smešno mi. Šrafciger. Dobar. Stani bre, ima čup sam i nerviram, čekaj, stani. Ajde. Stani bre, da te se smijam, već šut. Ajde. Sad će da ga naučim. Ajde. Čekaj. Šut. Sad sam u meni jednom da kažeš, nego ne se ja, brate. Hoćemo da im pustimo bit jedan da čuju kako to ide.
Na šrafciger, Da, šrafciger. da. Kako da pustim to, bre? Ček. Ajde. Šrafciger, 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 šrafciger. Šrafciger, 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 šrafciger. Šrafciger, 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 šrafciger. Šrafciger, šrafciger, šrafciger. Čekaj da i snijem za YouTube, brate. Kako se snima? Ovako? Samo da vas snijem za YouTube, brate. Se sklanja. Sad će vidiš. Sad će vidiš. Šta ćeš sad? Ajde sad, molim te. Ajde. Sad će vidiš. Sad će vidiš. Otišao je popije vode, brate. Ne, ti išla u drugu sobu da naučiš šrafciger. Otišao je da proba. Otišao je da proba. Nije valjda da ima tremu, brate, ono. Mi moramo sad da idemo. Hvala vam što ste bili naši gosti. Bilo nam je zadovoljstvo, stvarno. Veliko zadovoljstvo. Šrafciger, šrafciger, šrafciger. Uživajte, devojke. Aj, Stani, čekaj, zaboravim sve što te pitam, stani, brate. A jeste vi imućni tamo u Austriji? Mogu ja da oželim neku od vas dve, dođem da radim, brate, a? Jeli? Mislim, ono, standard evropski, brate, ajde, ono, znaš, ja se mučim ovdje u Srbiji, brate, znači, ono, teško mi je, brate, iskreno. Od kocke živimo, od Živim kocke. od kocke, brate, znači, još u provinciji živim, brate, i jako mi je teško, brate. Ne bebi, bebo. Bebo. Kontaktirajte me ako hoćete udaju neku, brate, stvarno sam dobar dečko, brate, i to je to. Na Instagramu, na Da, Instagramu. lagano priča. Cone bebo. Lagana priča. Hvala vam puno za sve. Ćao. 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 Dobro, Imamo materijala, brate. imamo, brate. Ljudi moji, Hvala vam svima što ste bili u mom ovom klipu. Znači, subscribe svi dole na Max, idemo do 1500 pa na 10-20 hiljada. molim lepo. Subscribe, Znači, a to- gledajte, a i ako vam se svidao video, naravno, pišite, komentarišite sve što možete. I za drugi deo, brate, pravimo sve ono, sve full, sve... Ne, ne treba subscribe, samo me devojke zaprate na Instagramu. i to je to. Biće Instagram tu negdje. Šalim se, samo alkohol i kocka. Ništa ostalo. Ništa drugo. više. Znači, voli vas brat sve, ljubi vas brat sve, vidimo se, lajkujte, ćao.